Dovedemo, ja sam jedno čekala da je vidim večeras. Stanija Dobrojević, ja mislim da više svaka reč suvišna žena koja se našla sada na ruci zauvek svog partnera. Dobro večer, draga moja. Dobrodošla, izvoli. Ćao, Tati. Pitali smo ja smijem da se zamenimo samo za mesta. Može. Ajde. Rekli su pitaj sama. Izvinjavam se što kasnim, ali uradila sam sve. Dobila sam bukvalno poziv u poslednji moment i rekla sam ok, stižem, ali praštite što malo kasnim. Nema, taman posla, uvek si dobrodošla. Pokušavamo da dobijemo Situ Ahmić, čini mi se. I uskoro ćemo da čujemo i telefon koji će zvoniti i nadam se da će nam se Sita javiti. Nas dve nismo imali priliku da se ovako vidimo uživo, ali preko telefona smo dobri znanci. Vidjet ćemo da li će... Stanija, kako si? Dobro, super. Hvala Bogu. Došla sam iz Amerike. Povela sam prvi put ikad mamu i drugaricu. Tako da uživale smo. Vratila se sa familijom rafting. I evo me večeras ovde s tobom. Čekaj i familijom i tu je i Jasmin. Stigao je on juče. Da, stigao je on. Inače, desila se i situacija. Nisu mi dozvolili u Beogradu na aerodromu da povedem Pabla. Tako da mi je Pablo bio u Austriji na ekskurziji par nedelja. Stvarno? Da, ali Jasmin je tek sinu stigao. Aha, ali je stigao i Pablo? Jeste, i Pablo. I Pablo je stigao. Sad se svi na broju. Pablo je stigao i ranije. Koliko ti je iznenadila odluka tog partnera, vi ste zajedno, sad je to sve okej, da trajno zabeleži tvoj lik na svojoj koži. Ja mislim da to vidi veliki... To je velika stvar. Velika stvar. I to sam dobila i vidim da je uradio dve tetovaže, jedna velika i ovde prepravka, ne znam koja je bila ta, pa joj oči prepravio u moje oči. To je još onako sveže. Pa nisam ja imala ranije sreće sa momcima, mojim bivšim koji su tetovirali moje ime. Nikad to nije bila moja želja. Čekaj, koliko njih je tetoviralo tvoje ime do sada? Dvojica. Prvo je uradio Šareni i onda se desila farma i krenulo je bukvalno posle par dana od tetovaže po zlu. Onda, kad smo izašli iz te farme, bio aktuelan Filip, ako ga se sećaš, onda je on brže bolje da kao dokaže da me više voli od... Pa i on to uradio. Većim slovima napisao. I onda, kako je objavio na mrežama, za dan zaljubljenih je nešto, posle dva dana je bio raskid. Dobro. I sad ovo, kad sam videla, dobro, nisam pala sa stolice. Volim te, ja vidim što će biti zato što ja sam upravo u fazi nagovaranja nekog subtilnog. Zato što sam ja sa njim i razgovarala na tu temu i rekla sam, gled, dvojica mojih bivših su tetovirali moje ime i stvarno uvek se loše završilo. I on dve slike sad vidjet ćemo, evo, neka je sa srećom. Dobro, samo se obratim, ne moraš da me tetoviraš. Sam ja ženi, da mi će dobro. Tako da, Asmin je treći, evo, koji je uradio te tetovaže i lepe su. Jedino što smo iznervirao se bio poslao mi je stav da ja budem kao da me iznenadi, da budem srećna. Međutim, on je izabrao fotografiju, tek čitav moj lik što je istetovirao. Jeste. To sam radila sve poslednji fotosession u firmi u Majamiju. I taj fotograf što je pravio te fotografije me toliko isfotoshopirao da ta... Da ja tu i ne ličim toliko na sebe. Ja njega pitam, je li to ova ili ova ili ova? Ali vidiš ako mi žene isto razmišljamo. Isto, zato što ja sam razgovarajući tako sa ljudima iz svoje okoline i onda je bila priča kao... Oči sa one slike, ja kažem kako one slike ima face app, tako izgledaju svaka druga devojka na Instagramu. Taj radi. Posta bude, to su u stvari tvoje oči, ne, ili cela figura ili nema. Ali lep gest s njegove strane, tako da... Nema, lepo da se vidi. On dokazuje ljubav i dokazuje, to je to. Dokazuje, i stvarno se dokazao i pokazao. Kako ste prošli kroz, jeste razgovarali o svemu ovome što se desilo? Nismo stigli. Bukvalno nismo stigli, ali ovo malo što smo prokomentarisali, jer ja sam išla u poslednji moment, dobila i ovde poziv šminker, samo da stigne moja prizad. Se čujem. Uglavnom imamo podeljene mišljenje. Da li ovo znači da imamo Situ na telefonskoj liniji? Halo? Nešto nam odzvanja, pa... Uglavnom ti završim. I ja, vi će nam izdrži, molim te, završi, nego odjednom se desi. Totalno imamo podeljenje, imamo različite stavove mišljenja. Zato što ja uvek držim žensku stranu, ono apsolutno mušku, i onda mi to malo... Valjda muškarci brane muškarce, mi žene osjećamo žene, ne znam. Šta kaže Jasmin na sve to?
davao je izjave. Da ne bude, ja uvek dođem u emisiju, iznosim njegove reči i onda ste meni prepišete. Ne, ja nisam isprtila, pročitao zbog toga. On sa svima vama novinarima komunicira, daje izjave, ide u emisije. On je vidio se odlično snalazi kao javna ličnost. Sve može da se čuje njegova ovaj strana priče. Ja imam neke svoje suprotne stavove i to je to. Aha, dobro. Da, ja sam pretražujući šta se sve dešavalo, šta ti misliš o tome? Janjuš smatra da je Aneli abortirala bez njegovog odobrenja. Mislim što je vrlo... Kao da nije svojim postupcima pokazao da... Tema je jako škakljiva, međutim ima u pitanju dve zrele odrasle osobe koje imaju 35-40 godina. Ajde da su u pitanju deca, 18-20, pa se desilo u realitiju nekako. Mi imamo ovde zrele ljude, tako da oni sami snose odgovornost i za svoje postupke i mislim da ono, za Janjuša... Jer bi promenila možda u toj rečenici jednu reč. Pošto si rekla imamo zrele ljude, da li se po Janjuševim postupcima bi se moglo reći da je on zreo čovek? Apsolutno ne. Taj čovek ne preuzima odgovornost ni za šta. Upravo zato te i pitam. On nije dobar ni za koga, ni za njegovu bivšu ženu, ni za dete. Sad je imao šansu da ima ljubav i možda osnuje novu porodicu, ako ga je Maja razvela još pre par godina. Da, znači imao je sad priliku jer je govorio, gle, ovo se sve jako brzo izdešavalo. Ja kad sam pošla, to je stvarno, oni su obećavali njihova veza da može da bude ljubav, ona slobodna, jel tako, on slobodan, imaju po dete. Mogli su da nastave tu neku priču. Šta se tu izdešavalo, ali po tim njegovim izjavama, on je čovek koji ne preuzima odgovornost ni za šta. On nije ni za koga dobar, ni za jednu ženu, ni za svoju ćerku, ni za ovo, znači, ni sam za sebe. Da. Da li on čovjek uopšte da očekuje da će Aneli promeniti mišljenje ili da će odlučiti da zadrži bebu, posle svega što je govorio da je folirant, da ga nije volela, da je u stvari iz interesa sve to radila. Mislim, koja žena bi iz interesa ostala u drugom stanju? U ostalom, žene ostaju u drugom stanju tako što ne oplodone muškarca, nego muškarac oplodi ženu. To mi je strašno. Mislim, bar je tako bilo do sada. Kako se ovo sad sve dešava, to... Ja dalje ne ulazim u ove savremeno. Ali hoću da kažem... Dušica, to je jako strašna tema i ja volim da se zaustavim zato što se zna kad ja iskreno pričam do koje granice, ja to onako stvarno sočno kažem, slikovito, zato bi i ne bi puno komentarisala. Jer moće kažem, muškarci ne bi pojma koliko je to ženama bolna tema. Tako je. Bilo da je odlazak na kiretažu, bilo da je spontani gubitak deteta, svakako je to nešto što se dešava u našem organizmu, u našem telu, sa našim hormonima i možda budete očevi i roditelji koliko god dobro tako je odgajio svoju čerku sam i prosto najviše brinu o njoj. Ja znam kako sam ja prošao u tim trenucima. Mislim, samo što još nisi nosio u stomaku. Ma znam kako sam osjećao tih trenuta dok je moja čerka tamo ležala. Ali si prošao sa njom. Ja mislim da je Stanija bila upućena. Ja sam totalno upućena u tu Majinu priču. Ja mislim da se tebi Stanija Maja poverila u tom trenutku. Maja se meni poveravala tada i nju je to ubilo. Ja mislim da Maja sad ima takvu situaciju. Ovo je sve karma. Maja je unutra karma, ja sam napolju. Evo ako mašem vam karma, da se setimo početak ovog realitija. Pre nego što je počeo realiti, ja sam imala ne svojom voljom, spontani, da su iste te ahmičke kojima sam ja bila, što su me targetirale sa ciljem da uđu u proslave se, moj spontani nazvale marketinjski trik i da je to laž. I ova unutra i ova napolju. Što je strašno. To je jako strašno, jer mi sad ovde pričamo muško-žensko, mi se žene saosećamo, je li tako? Da. I onda ja sad treba da se saosećam sa nekim koje je moju, što nisam ciljno... Ja sam to skroz zaboravila. Nazivala da je lažno za marketing i ovaj isto neki dan mi isto slali klip. Mislim, to je prestrašno kad je žena ženi... Ej, da ti ideš do te mere, za marketinjski trik, šta će meni marketing? Pa svi ste se proslavili preko mene da ja idem takvu stvar da izmišljam. I to se desilo pre nego što je počeo realiti, jer se sećam, naša novinarka Tamara Drača, sad je da meni udala se, ona je baš bila trudna i pričale smo onako, ja sam njoj rekla da se to desilo, idem pod ostrog. I ona je čak i napisala taj tekst, ima negde kod mene na Facebooku, ono, iz novina. I onda kreće realiti tipa posle 5 dana i onda saznajemo i za nju... E, mene je to toliko bolelo.
jer žena ženi, kako mislite da se neko služi sa takvim stvarima? Posebno što je spontani pobačaj, jem što je bolan fizički, bolan je i psihički. Emotivno, to ženu totalno, pogotovo ja koja to toliko već i želim, i onda ti se desi, i onda isto, pogled i šta se njima dešava posle 9 meseci. Karma. Ovo Majino što se dešava Janjušu, što sad ima da poentira, to je karma od onog što je ona proživljavala, nego se desilo između 2 sezone. Ali si se osudili Maju kao da Maja laže, sećaš se Stanija? Pusti to, Taki, pusti te što piskaraju tam. Ne, u kući učesnici tada. Ma, pusti sve to. Znam kako je Maja, nego nije medijski bilo propraćeno ovako kao ovo unutra i Maja sad nju totalno osjeća, ona vidi sebe u njoj. Ona nju izagrli kao da grli sebe i njene rane, ono što je ona prošla. Jer ja se svećam, kaže ona meni, kaže Stanija. Sa istim čovekom, da, da. Kaže, ja na stolu, on meni preko, da ne kažem već koga, šalje da ja idem da se rešim. A ja za to nisam znao. A ja za to nisam znao. Zato što ona se plašila tebi da kaže. Kaže, neće na telefon da mi se javi. Znaš, on kaže šta da radim sa svojim životom, sa sobom. A šta je on rekao? I onda je odlučio, nije želao da joj se javi na telefon. Znači, ona je njega danima zvala, pokušavala da dođe do njega da mu kaže da je trudna. I on nije hteo kulirati. I onda je ona pokušala preko te osobe i on preko te osobe pošalje, ne znam, ako je bilo 300 eura, da ode da prekine to. I u tom momentu se slika sa jednom drugom našom devojkom, da ne pominjem ime, sa njenim psom, idu kao da kupe kolica za psa. A Maja kaže, ja na stolu tamo. Mislim, nju je to toliko... Nego Maja nikad nije pokazala emociju. Maja neće da pokaže da nju... Treba neko da žali, da glumi žrtvu. Ona je borac, ona uđe uvek s osmehom. I to poštujem, ali šta je ona, kako stvari stvarno stoje? Ali se često vidi u očima kada je... Tako je. Kada ako prkosno se smeja, zapravo vidiš da... Tako je. I sad je prošlo već koliko, 3 godine od tad. Vi po Majinim, kada ona sad njega, u stvari ona leči ono što je ona prošla tad u tom trenutku. Tako je. Moram da vam kažem da imate pozdrave. Evo, tačno u 22. i 22. 22. juna. Od Tamare Drače, Tamar Matić gleda na Tamaru, tako da vas je pozdravila sve. E, a ja ću vam reći, prvo, šta možete da pogledate na portalu Pink.rs, Tamara, ljubimo te, samo moment, dakle, šta se to dešava na našem portalu? Besna kao ris, novo oglašavanje, Aneline mame nakon abortusa, više ne može da trpi Janjuša, pa udarila najjače po njemu. Kažu takođe, nula empatije i saosećajnosti, Vanja Živić za Pinkers osula rafal po Janjušu zbog ponašanja prema Aneli, pa progovorila o abortusu Ahmićeve. Takođe kažu, zarežala kao nikada do sada, nakon što je Asmin okrivio za sestrin abortus, oglasila se Sita za Pinkers, urnisala Asmina, tu rat se ne prestaje. A hajde, pričat ćemo i o drugim temama koje možete pronaći i vestima na portalu Pink.rs i gledamo ekskluzivni intervju sa Aneli Ahmić odmah nakon izvršenog obračuna.